razgovarao sam sa ministrom zdravlja, gospodinom Lončarom. Sljedeće nedelje će već biti upućeni lekari, specijalizovane osoblje iz naše bolnice u Klinički centar Srbije na obuku za magnet. Već je direktor bolnice odredio i prostor gde će, zajedno s svojim stručnim službama, gde će biti magnetna rezonanca smeštena. I ima jedna stvar, u razgovoru sa ministrom za javno ulaganje dobio sam informaciju da je kompletna dokumentacija koja se tiče dozvole i svih ostalih prateće stvari vezano za Ministarstvo za javno ulaganje koje se tiče izgradnje naše bolnice kompletirana i naša dokumentacija je spremna da u skladu sa finansijskim planom ministarstva krenemo u realizaciju. To naravno zavisi od njihovih budžeta i svih ostalih stvari. Ja očekujem da vrlo brzo u Sremskoj Mitrovici budu i premijer i ministar za javno ulaganje već u narednih 10-15 dana, pa ćemo imati bliže informacije o tome.